zdravo svima ljudi, evo nas u još jednoj epizodi na Skyvarsu i na mapi smo Craft Pimp, kao što vidite sa Shader s modom. Krećemo za 10 sekundi, naravno se će igra trajati duže, ukoliko ne traje dugo, igraćemo još jednu jer sam obećao ću snimati duži klip nego li prošli. Prošli sam snimao još jednu bio arenu kako sam igrao, ali pred kraj sam na neki neki glup način, kao da me duh onako odgurnuo. Sam pao i glupo mi bilo da izbacujem jer sam sam sebe bukvalno ubio. Sada očekujem da bude zanimljiva igra. Evo sad ćete vidjeti da pola njih ni ne razmišlja o tome da mogu da razbiju čest i da uzmu iteme, ali neću više ponavljam, znači videli ste u prošlom klipu, preprošlom klipu kako se igra na ovoj mapi da je fora da se razbiju čestovi, ali ja šta im radim kada ne razmišljaju. Stvarno mi je žao, ali šta da se radi, mora da se razmišlja. Idemo, znači imamo jednu enderperlu, dobro, ovde i ne može nešto vam pomogne posao enderperla zato što je mapa takva, nema gdje da odete, nema tu srednjeg ostrva, onako baš izrazito srednje ostrvo, pa da možete da se teleportujete do njega, mada je dobro da imamo jednu sekiricu. Za svaki slučaj. Da vidimo šta imamo ovdje od odela. Dobro. Da vidimo, imamo ovo, 6 strela. Luk imamo, odlično. I imamo peceljku, pa to je sjajno. Da vidimo šta ćemo ovdje da odradimo, znači ovo je sasvim dovoljno. Idemo. Ja sam neprecizan, ljudi moji. Gledajte ovo, jeste vidjeli kakav sam? Ali ti nećeš dalje. Ćao druže. I jedan je otišao, idemo. Jednog sam gađao i pao je još jedan. Da li je moguće? Kako sam dobar, ljudi. Da li ste vidjeli ovo upravo sada? To je tako dobro. Evo, polako pada mrak na mapi. Sad ćemo probamo da imamo do ovog u sredini, samo popijemo jedan regeneration. Malo se osvežimo ipak, šta reći. Ajmo ovdje šta imamo. Aj ovo da pokupimo, treba će nam. To će da nam treba, idemo ovako, znači... Tako, dajmo... Šta možemo, ajmo da... Da odemo do ovog u sredini, sad imamo kako ćemo do njega. Ajmo ovako. Dođi druže. I evo ga, uvenuše mu ruže. Vidite, niko nije ni razmišljao o tome da može da razbije često, ali ja šta da im radim, ljudi? Znači... Moraju tome da se malo... Razmisli ono, ali šta sad da se radi? Idemo znači ovako, da imamo šta imamo, opa, 2 zlatne jabukice. To je sve full, uzimamo 6 strela. I ovo, ajde kad već... Eno ga gore jedan, drug. Opasno je ovdje, samo imamo gdje imamo šta i kako, dobro. Znači ovdje nam ovo ne treba, možemo malo da pojedemo isto, ajmo jabuku jedemo. Ima ovdje, znači on je sad negdje otprilike ovdje, ajde da probamo. Znači živi su još četvorici, ipak nećemo nigdje, aha eno ga, gledajte sad ovo. I da, pa da ljudi, vidite ne razmišljaju, ej čoveče. Znači, niko nije razmislio o tome da može da razruši... Ali dobro, šta da se radi? Da vidimo šta ćemo... Tor, čak je tamo onaj. Znači, imamo ovdje još trojicu, on je tamo, znači tamo na onom ostrvu. I sigurno ovaj tamo, znači može na ovog ovdje da idemo lagano. Ako ovdje nije ovdje, nije, nadamo se, znači... To je onda sjajno. Samo ima možda, mi čeka namjerno. Ne bi trebalo. Dobro. I gdje si druže? Dođi da se fajtamo. Dođi druže. Moj. Pa ovo je bilo
brzo. Znači on ništa nije prikupio posebno. Ajmo da izađemo dalje, znači niko ne razmišlja o tome da može. Pa dobro ljudi, kažite im da gledaju moje klipove da vide kako se igra na ovoj mapi, ovo je katastrofalno. Znači... Nečuveno. Eno ga jedna, vidite gde je. Ajmo da ga uplašimo. Nemamo više strada ni mi, jao. Bože. Eno ih, oni dvojica su tamo, ajde imamo nekako... Kako bi mogli da idemo do sredine pa da se podignemo, ajmo tako ćemo najbolje. Najbolje. I da idemo tako. Znači tako. I onda sad ovako. Dobro, to je sjajno, imamo sad ove šta imamo. Imamo ovo, mogli bi da... Da pojedemo ovo. Tako. Mogu da uzim još dve jabuke. Znači dobro, ovo ništa nam ne bi značilo. Ono što imamo ovdje, imamo 6 strela, odlično. Imamo odelce, sjajno. Imamo šta imamo još ljudi da malo nešto... Instant health, pa neće nam ovo nešto instant health posebno. One ne mogu da naprave put od jedan do drugog igrača. Mada ovo koliko vidim ženske su imena, tako da... Ono... Mada opet nikad ne reci nikad... Joj, gledajte sad ovo, gledajte. Čekajte da imaš neke strele ovdje, pa da... Ništa nam neće da nam fali da uzim još par strelica. Ima, odlično. Aj, ajmo sad ovako. Znači, kažu ovako. I ajmo se imamo, op. I jedan je otišao. Imamo samo drugog, šta ćemo sa njim? Znači, mogli bi ovako da bacimo. Znači, mogli bi... I Manić je pobedio na mapi, ljudi. Da li ste vidjeli ovo? Znači, ovo je bila jedna veoma diskutabilna arena. Vidite šta su igrači na Skybarsu. Nadam se da ste uživali u epizodi. I lajkujte obavezno. Znači, lajkovi stvarno ono. Ako vam se svidjelo, naravno. Pozdrav i vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.